Čačura, čačura, Džeki, dođi, Džeki, ovo što je lud. Vati ga, daj ga vamo. Da i on malo osjeti slak. Vati ga za kapitan. Džeki, odi Džeki. Dođi Džeki. Daj, pusti sad. Kako izvuči. Drži bak. Čiže, utuži mi ti. Ma da što paviš zbog. Ja hoću. Drži bak. Jo, ko je moj super ne. Oj, kolika je evo. Ča, bak. Drži bak. Ujedi ga se nos. Šta će oni što dale sad, oni goje. Pa će on nju uduvati za gušu. Zapeva ovo. Evo ga. Uvati je za gušu. Drži. Вот я утрирую, помню, ну. Джабак. Ej, si bre glup kako je. Evo, davili se, ha? Davili možete se ne. Malo vatna za nogu ide pušta, već. Dobra kuna, velika. Dobra, velika, ja sam po tragu još vidio prije da je velika u pičku. Vraćaš jedno za nož što to jela, jeli Džeki. Odi baka. Dođi bak. Ne smijem da im uzem, sad dam malo ovome doći da trsi. Pa daj mu, nego će oni se pokolju poslije. Da, to je to. Odi baka. Ovo te dlake, jebale te dlake. Odi bak. Dođi baka. Dođi bak. Baka.